razumeti. Potencijal je uvijek. Dakle, pa ovo su ti bili od Slavičeka, od Olike Kronjaka. A ono su bili od Komca. Ono je dobro, ono mi se više sviđa. A ovo? Ovo je tu klub si povrat na petre. Oho! Slobodna aktivnost. Naravno. A ovi će rapi sviđa. Da, ovo su sranje module, oni čak on ima potencijal. Ono je fino. Znaš kaj, to je bilo ono malest. A znaš koliko, da su koliko pa zadnji, tamo je baš fino, da su ga samo toliko... Jo, pa nisam ni pastu uzeti. Ne mogu naći onaj pištor, treba sam danas jezera napraviti. Pištor za rezer. Užiš nešto, negdje sam. Hvala mene da ti samo maknu da je to da je to. A, evo ga! Gdje je prepio, ti ga samo znači. A dobre, zato je stvarno znaš i ovoga, ja isto znam. Prema, kad ne budiš da možda. Ja sam isto taj što je stvarno. Užiš. Da nisam mogao, da nisam mogao.